Dobro jutro, dragi učenici. Kao što svi znate, rvala sam se sam za čimer, dobila pretres mozga i sad idem da se kupam. Bravo, bravo! I razbila sam je od batina. Samo si je udarila knjigom. Znaš? Ma samo je strpala cele ruke u nozda. Pa baš je to i uradila. Idemo svi, Hasbro Studio ide da pravi novi film. Ja se zovem Twilight. Ma znam, smrtiš na moju babu. Ja ne imala tolike brkove. To su naočare, Pinkie Pie. Znaš? Mnogo je glupa, pusti je. Stvarno si glupa. O, ma nije pričala o njoj, Sugarcoat. Pričala je o Pinkie Pie. Znaš da ti nisi normalna. Ma svi smo glupi ko vi. O moj Bože, ova njena ogrlica je toliko prdnula da je potresla cijela svet. Mislim, ozbiljno, vidiš čak imamo na vodeću. Da, to je cool, možda. Ma znam, uvijek mi kažu. Idemo, kreće film, novi treći stiže konačno. Igra prijateljstva, stigle su da. O, ma daj, stvarno sam, imam oči. Imam hranu. Ljubi se.